Ja sam Ana. Imam 15 godina i prvi sam razred. Volim da izlazim i da se družim. Ja ne znam ko sam, niti šta treba da budem. Sajde, dođi, sedi. Pa kako si, šta ima? Pa, ništa, evo, krenula u školu. U školu ideš, a? E, sada ću ja ti dam jedno ludilo mozga. Znači, evo, 100% da sad nisi probala. Čekaj. Šta, piće? Ja ne pijem. Kako piće? Ovo je 100 puta bolje od pića. Ovo te opusti, ovo je top, vidjet ćeš, vidi. Ne, moram da idem. Instagram, ajde me zaprati. Ajde. Ko si ti? Ja sam kraljica Instagrama, svi u gradu me znaju, ono. Ajde, lako nema sad. Moram da idem. Profesorice, meni nije jasno posljednja lekcija, možete da mi objasnite? Ma Dana, rekla sam da naučite tu lekciju. Dala sam vam 3 pitanja da naučite, dobiješ 5, svi dobijete 5, imate svi 5, ali to okej? Okay? Jeste. Inače, jesi me zapratila na Instagramu? Jesam. To ti plus. Joj, kako me nervira, ništa nećemo naučiti. Pa šta, ono, ona je meni kraljica, ono, najbolja profesorica, ništa ne radimo, pušta nas da radimo što hoćemo. Šta, ono, ti imaš da radiš? Inače, hoćeš izađemo u subotu? Gdje da izađemo? U Džil, bit će Marko i njegovo društvo. Ne znam, tek smo prvi razred. A, ma daj, našminkamo se, sredimo se, izgledat ćemo starije. Ne znam. Mislim da je zvonilo. Moram da idem. Thank you.
Thank you.